kaže. Marko, šta ti je bitno kao treneru? Evo, kažeš, moje dete u smislu tog entuzijazma i negde samosvesnosti, to ti je bitno da pokreneš u njima. Prosto da nisu sramežljivi, već da su svesni svojih kvaliteta, ali i toga da još uvijek nisu top i da treba da se nadograđuju. Upravo to. Najbitnije je da znaju gde se nalaze u ovom trenutku. Znači, to je ono što smo i spominjali. Finalisti Evropskog prvenstva, najbolji u državi, oni negde jesu uzor svim ostalim plesačima koji ovde funkcionišu. Tako da s jedne strane imaju tu odgovornost, a s druge strane ne bi smeli da se opuste i da na osnovu tog uspeha koji su postigli sada žive na nekim oblacima ili lovorikama. To će ih zaustaviti na tom procesu, pa da. Upravo to. Znači, jako je bitno da znaju gde su, gde se nalaze, da su svesni svojih kvaliteta, ali da je do samog vrha još jako drugačije. Kako postoji plesna škola Aurora? Od 98. Znači 12 godina. Je se bavi isključivo latino plesovima ili... Mi se bavimo nečim što se zove sportski ples. Znači, on podrazumeva i latinoameričke plesove, podrazumeva i standardne plesove, podrazumeva i jedan dobar korpus onoga što zovemo social dance, društveni plesovi, znači koji nisu isključivo takmičarskog karaktera, nego su prilagodljivi za neku bilo koju situaciju. Znači, ili salsa, ili sad taj argentinski tango i gomila tih drugih plesova koji su sezonski, koji postaju aktualni i sezone u sezonu ulaze, izlaze, tako da... Da, to je recimo sad zanimljivo. Postoje formacije koje se bave standardnim plesovima i tu recimo ulazi tango. Ali ovo su isključivo latino plesovi, tako da tu... Dobro, ali ljudi, šta sad vas čeka? Mislim, koji je sledeći izazov? Zašto se vi sada pripremate i pretpostavljam vredno u sali vežbate svake večer ili svake druge večer i to ne znam. Šta je sledeće? Ovo sada takmičenje? Da, sutra krećemo uveče, idemo u Beč i tu je austrijsko državno prvenstvo. Jeste spremni? Jesmo. Dobro. A u nedelju je državno prvenstvo u latino plesovima u Srbiji i tu ćemo nastupati realno. Gde se dešava u Beč? Ne znam da li će baš publika moći da stigne, ali ovo kada je Srbija, odnosno Beograd u pitanju, gde? Mislim, znam da ljudi vole da dođu na ovakve manifestacije i da to pogledaju, ako nisu profesionalno vezani za ovu priču. Gde ćete igrati? Igraćemo u sportskom centru Šumice. Dobro. 13. juna u 20 sati počinje finalni deo. Znači, to je praktično revija, takmičenje najboljeg što postoji u plesu u ovom trenutku u Srbiji. Prvenstvo za latinoameričke plesove, takmiči se pojedinačni parovi u svim kategorijama, znači od pionira do seniora. Mi ćemo kao državni prvaci iz neke druge kategorije, naravno biti tu da pokažemo kako sve to izgleda. I još jedna stvar, za sve ljudi koji nas sada gledaju i možda ne mogu da se bave profesionalnom plesom i da osvajaju ovakve uspehe kao što to vi činite, ali koji vole da plešu, jer Aurora spremna i za takve ljudi koji bi prosto hteli da nauče. Naravno, i to je ta ples je, to je ono što ja uvek volim da kažem, mnogo toga. On jeste sport sa jedne strane ili taj spoj sporta i umetnosti, znači ima to i muzike, ali i jako mnogo fizičke pripremljenosti, ali i jako dobra rekreacija. Znači, svako može naučiti da igra. Mi imamo kurseve koji se organizuju za sve. Gde se vi nalazite, to mi niste rekli? Na Konjarniku. Konjarnik. Dobro, postoji neka tačna adresa? Adresa Ustrinička 189. Dobro. Internet adresa aurora.org.rs. Tamo ima informacija o svemu vezano za upis. Mi ćemo praviti neki besplatni letnji kamp plesa. Tako da svi zainteresovani mogu i na sajtu da se informišu, mogu da se jave vama, pa onda vi da prosledite nama. Pa da ih prosledimo dalje. Idite u ovu plesnu školu, tu se zaista stvari ovako kvalitetni. Nije samo naša plesna škola, to je nešto što postoji kao tradicija, da preko leta ljudi imaju mogućnost da se upoznaju sa time. Svi ćete biti zajedno umreženi. Upravo to. I onda program je jedinstven. Plesni savez Beograda dosta radi na tome da nema razlike u tome ko će gde bude. Zašto bi neko sa Novog Beograda dolazi na Konjarnik kako ima školu na Novom Beogradu? Ili iz centra, išao na Novi Beograd i tako dalje. Ljudi, kad putujete? Ujutru? Sutra uveče. Krećemo da bi u subotu... Dobro, večeras ipak pretpostavljam ne ide se nigde u grad, već se ostaje kod kuće, da se odmora i da budete spremni. Kako ko? Ti treba da budeš primer. Ja vam zaista držim fige. Javite se čim budete došli u Beograd da čujemo kakvi su to zasigurno novi uspesi kada je Beč u pitanju, a mi ćemo se radovati 13. da vas gledamo u predstavnici. Hvala što ste bili večeras tu. Hvala vam.